uvek neću da spavam s tobom. Bože, kakva izjava, majko moja, mila. Pa što bi ja to radila? Što bi ja tebe pitala za neke stvari? Što bi ja bila pažljiva prema tebi? Jer ti stvarno misliš... Otkud ja znam, slađu? Maš, ja ti mogu sad navesti 10 razloga. Ajde. Zbog kojih tvoj mozak može misliti da je to dobro. Možeš. Ba ne želim da navodim. Molim. Ajde da budemo iskreni do kraja. Molim te, ko Boga te molim. Ne želim. Molim te, navedi mi razlog. U tvojoj glavi, stvarno tvoj mozak misli, ako ti budeš sa mnom u ovakvom odnosu, a ne budemo imali seks, da ćeš ti napolju biti neka moralna gromada. Ja sam sve samo nisam. Imaš ti djevojaka koje su bile ovdje. Ja sam sve samo nisam moralna gromada. Imaš ti djevojaka koje su u prethodnim sezonama znali biti po 10 mjeseci ovdje, a ja ih znam napolju da rade za pare. Ja ih lično plaću i karu ih. Pa su posle džaba dolazile. Kunim ti se. Dobro, okej. Da. I to da ne možeš da vjeruješ kako je. Ali ja nisam moralna gromada. Znam, ali ti su govor... Ma znam, ali one kažu rad fore nisam. Da bi narod rekao vidi nije, ali je poštena neće da sad nikim spava ovdje. Ma i ta kontrapsihologija. Vjeruj, a joj. Okej, dalje. To je kao kad ja kažem kockar sam. Volim kockat. Znaš, ne kažem ja to ponosno, nego da neko možda kaže, evo majko, ovaj Zola je bar iskren, kaže ne, da voli. Ne, nisam moralna uopšte. Pa tako ti kažem, kao nije i ti. Nije poštena. A možda i ti to kažeš. Dobro. Da bi neko rekao vidje, ne kaže da je poštena i da nije moralna. Da je moralna. Dalje, nego, znaš, druga, neće. Druga. Misliš da bi meni bitno šta će neko da kaže napolje? Osim mojih roditelja, niko mi nije bitno. Osim moje majke, oca i sestre, evo iskreno. To su mi tri svetinje. To mi je najvažnije. Dalje. Znači, tebi nije bitno šta će neko da kaže napolje? Osim moje majke, mog oca i moje sestre. A šta? Ja se kunem u svoj život. A šta ti je onda problem? Šta mi je problem da spavam s tobom? Da, problem je. Pa šta ti je problem? Pa problem je. Tvoje ponašanje. Problem, nesigurna sam. U tebe. Nesigurna sam baš, hoćeš iskreno. Pa meni nije, meni je najmanji problem da spavamo. Zato što stvarno mi se sviđaš. Nego šta ti je problem? Prijaš, sviđaš, sve mi se sviđa. Ne, ne, a šta je problem? I kad se ljubimo i kad me dodiruješ. Šta ti je problem? Aj sad, mogu ja da kažem? A šta ti je problem? Više smiješ sad. Pa zato što lažiš. Pa ne lažem. Pa evo, reći šta je problem. Pa eto, imam utisak da kad bih ja uradila to s tobom, da, da bi bilo sutra. Pa imat ćeš taj utisak onda uvijek? Pa neću. Kako znaš pa da neću? Pa sad ga imam. Pa kako znaš da nećeš? Ima ga većina sad. A ti gledaš šta drugi imaju kakav ne, ne, ne. Utisak? Prvo ja, pa s većina. Ne većina, nego koga, na primjer, pitam, ajde to. Sanja mi je elokventna, pa pitam nju, pitam situaciju, onako. Da. Šta ti misliš, Sanja, da, kad jesam ja luda što... Jesam ja luda što ja još uvek nisam baš sigurna da bi trebala da imam seksualni odnos. Ona kaže, pa ne znam, slađe ovako, onako. Eko, mi pričamo dosta o tome, ne znam Nivolja što pričam. Kaže, pa ne znam. Zar ti ne kaže odmah nisi luda, tako i trebaš? Ne. Ona je rekla, pa ne znam, ja i majke smo posle mjeseci i po dana, ali mi smo se, ti si videla kako smo se ja i Marko prvo družili. I tako i napolju ti živiš, jel? Ne. Kako misliš? Pa tako isto treba ti mjesec, mjesec i po dva, ne treba. Ja sam s mojim dečkom s kojom sam bila 3 godine u vezi, drugi dan spavala s njim. 3 godine vezi. Joj, kako te. Evo što vidi šta ti, kako sam, koji sam ja Bog. Pa nisi Bog, ja sam preiskrena. Jesam Bog. Pa ne, ja sam preiskrena. Pa Bog, ovo što kažeš, preiskrena. Sve ti pada u vodu. Što? Pa ti si sa li... 6 mjeseci te neko muva i 2 dana ti u vezi. Što neću? Šta 6 mjeseci niste ništa imali? 6 mjeseci me muvo, dečko. A 2 dana u vezi. Znači ja sam bila devojka njegova. Znači ti se poljubila s njim i nakon 2 dana spavala? Da. Tako je. Šta me demantuješ? Pa demantujem te za sve, druže, o čemu dobro, ti pričaš. Okay. Sti realno. Mislim, ne, to je meni normalno. Nije ne, to ne, meni... ne, tebi nije to meni, normalno. Nije... Ne, tebi je normalno. Meni nije nenormalno. Tebi je normalno da ti ovo radiš. Tebi je normalno da ti kažeš, slađa mi je ništa, ja nisam spreman da imam nikakve veze, nikakve tragne, izašao sam iz odnosa, plašim se da uđem u odnos, ali slađo, hoću da te jebem, što neću. Ti mi fizički privlačiš, što neću da imam seksualni odnos. Evo još malo sam, 30 dana sam tu, možemo da budemo zajedno, posle 30 dana pedala. Čak možda bi pedala bila i ranije, jer vidiš kako se ti ponašaš. Ali ti, sad ali ti opet lažeš. Opet lažem. Hoćeš da ti dokažem da lažeš? Ajde, Bože. Hoćeš?
Češ da te demantujem? Jel imaš hrabrost da čuješ sad što ćeš govoriti? Da li želiš da od ovog momenta ti ja ozvaničimo vezu? A to samo radiš... Ja ti kažem, pa evo, ajde. A što to radiš? Da li želiš? Da bi imali seks, jel? Kakav... Eto vidiš da ti radiš. Seks je, seks je normalno. Da li želiš od ovog momenta ti ja da ozvaničimo vezu? Još Bože, pa ja sam tebi rekla da se tiče da mi to nije važno. Pa evo, ja te pitam. Ne znam šta ti kažem. Ne znaš. Kako si bezobrazno sad? Pa eto, ajde. Ajde, folirant. Jel želiš od ovog momenta da ozvaničim u vezu? Zvola, ja nisam folirant. Da li želiš od ovog momenta da ozvaničim u vezu? Ne možeš to da me sad pitaš. Pa eto šta? Ne možeš da me... Vidiš kako me pitaš. A eto, nema šta. Ne, moramo da pričamo. Nema šta. Ne možeš. Šta da pričamo? Ne možeš. Nemamo šta pričati. Ima da pričamo. Nema šta više pričati, ženo. Mi se ispriča smo u ovih mjesec i po dana. Više... Tvojih mjesec i po dana. Mjesec i više. Pa prvi maj, od prvog maja, prije prvog maja smo počeli. Hoćeš da prestaneš da se... Jel želiš od ovog momenta da zvaničimo vezu? Da, išta, ne, slušaj. Pa šta hoćeš? Bezobrazan. Ma nisam bezobrazan, pitam te šta. Idemo po kuću od svih, od osobe do osobe, da kažem da smo u vezi. Što si bezobrazan? Idemo odmah. Možda prestaneš. Ja, idemo odmah. Nećemo, sad. Pa, možda prestaneš. Pa, gdje ide sve, nema šta. Ne, nego ho... Nema šta. Možda prestaneš da se ponašaš. Znači, jedini problem ti je što nismo zvanišli u vezu. Evo, zvanišemo u vezu. Ne, ja sam rekla, nisam rekla da mi to je problem. Bravo. Šta je problem? Ja sam ti rekla šta je problem. Ne što si sada, ljuna, sada si mi. Nije problem, pa rekla sam ti i tamo. Ti, pa nije meni problem što ti ne možeš da uđeš u vezu zato što si imao. Pa nisam ja osoba koja, ono, striktno veza, veza, veza. Sada to pominješ stalno? Ne, ne pominjem to stalno. Pominješ. Pominju drugi. Ja dobro, ajde, evo ja, što ćemo zbog drugih? Neću. Ajde, ne hoću da ne ustaneš za stolom i ne kažu da sam ti ja ništa. Samo sam jednom kad smo se posvađali. Okej, okay, ali i... I šta? Zabolelo me. Dobro, ti šta? Meni nisi. I mene svako ti jutro... meni nisi ništa. Više mene ti si meni mene mnogo. Više puta zaboli ono što ti uradiš mene. Okej. Okay. I što ćeš mi uraditi sad? A možeš mi posljednji put sad uraditi. Eto vidiš šta radiš. Da. Šta ti sad hoćeš da kažeš da trebam da spavam večeras s tobom? Ne večeras, nego... Da mi ne bi imali, šta? Ne večeras. Sad, da mi ne bi imali. Šta imam pričat o tom jebote? Opet se pa vidiš. Šta imam pričat o tom? Pa zato mi, zato... Pa smo u vezi, smo u vezi. Pa ti meni, pa ne, nego stvaraš mi pritisak. Pa šta hoćemo biti u vezi? Stvaraš mi pritisak i tenziju. Kakva tenzija? Pa nije, ajmo u vezi, budemo... Tebi to nije problem, ti nakon dva dana. Pa ti sutra možda raskineš vezu. Pa mogu, naravno da mogu. Pa šta, to ti je pa to nije je poenta priče. Problem meni vez, pa to da. Je poenta priče. Pa nije meni to problem. Pa jeste, to pričaš. Nesigurna sam u tebe. Pa to kažeš, to pa ti je to problem. Pa to sam ti rekla. 60% ti vjerujem, 40% ti ne vjerujem. To govoriš mjesec. Ne vjerujem ti ništa. A mjeseci nešto. Pa nije, ti se ponašaš tako da ti ne vjerujem. Čime? Jesam muvao drugu? Kako čime? Pa nisi muvao. Hoćeš da muvaš? Pa neću, ne pa želim. Pa muvaj, šta je problem? Pa ne želim. Pa hoćeš. Vidim da hoćeš i znam i hoju. Ali sam ja luda, čoveče. Joj, joj ti koje misliš, fore ti koristiš? E, ja koristim fore. Pa ti misliš da ja imam 12 godina, čoče. Imam 32 godine, znam gde vetar duva. Ja znam. A meni danas pevala devojka pesmu. Ja znam što mi je pevala. Meni ljudi ovde, meni kaže ona da mi nije pevala zbog tebe. Ja znam ko mi peva pesmu zbog tebe, ko te gleda na drugi način, ja to sve vidim. Ma to mene ne zanima. Ma tebe sve. Interesuje to. Ma kakvi? Ali možeš da kreneš u muvanje kod te mene, osobe, imat ćeš to sve. Više ništa imat ćeš za tri dana to. Nema što ja da imam. Ja imam ma znam, nemaš ti, vidiš, problem je. E, problem neću... je što tvoja devojka tebi, ja, tražim da budem devojka, a nemam seks. To je problem. E, to je problem. Šta tražiš? Treći ćeš da ja tražim da budem tvoja devojka zvanična, a da nemamo seks. To ćeš sutra da kažeš. Pa nije valja da ga nećemo imati ako smo u vezi. Eto ti vidiš. Nećemo ga imati dok sve, dok ti ne poverujem da ti je stalo. Eto, ne treba da ti budem devojka. A šta je, čime? Šta, čime da ti poverujem? Šta ja treba da radim? Evo, reci mi narednih... Ne moraš uopšte da evo, narednih pet dana, šta treba da radim? Da ti, ja ne znam kako drugačije, ja se ovako nisam ponašao prema, ne znam, ja se ovako ponašao... A izvini, pošto ti kažeš kako sam ja osoba koja... koja tebe folira i to. Jel može ono iz pušione što sam ja došla i nekako
Ne znam kako ti objasnim. Da, sebe, ajde sad sebe ti ponovo nahvali, da. Kako si mi prišla strastveno, pitala me ćeš kako. Nemoj, ajde, ali ajde pusti pričamo. Me, molim. Ajde pričamo. Ali vidiš kako se ponašaš. Ajde pričamo, normalno. A što me odbijaš od sebe? Zato što... Pa, vidi, e, to je kod mene to. E, ovo meni sve negoduje zato tebe. Zato što su lažna. Nisam ja lažna, ti si lažan. Što? Ti si čime, lažan. Čime, šta? A eto, jednu laž, reći koju sam ti rekao. Ovo Ovo ponašanje, kad ja tebi priđem, ti nemaš taj osjećaj. Ti nemaš osjećaj kad te neko grli onako i kad te neko grli zato što hoće da te grli. O tome imam ja taj osjećaj. Nemaš ti. Evo sad kad sam ti prišla, nemaš. Odbiješ. Zato što si takva. Zato što si slagala 300 puta. Jebote. Ja najbolje se... da se odiš.